Vodosnabdevanje u Pirotu je uredno u gradskoj sredini, a zadovoljavajuće je stanje i u selima koja su u sistemu vodovoda, kaže direktor ovog preduzeća. Sporadično navodi ima problema u pojedinim seoskim sredinama. Selo Nišor, Stoničenje, viši delovi sela Gnjilan. Imali smo problema u selu Malicu, Odol, pa smo to prevazišli. Selo Petrovac, znači 5-6 sela, ima problema, naročito u ono vreme kada se krene sa zalivanjem, znači u popodnevnim časovima, i onda izvesno vreme ili imaju slab pritisak ili negde čak najviši delovi ostanu potpuno bez vode. To su problemi koje pokušavamo da ublažimo, negde uvažnjom vode iz grada, cisterne i sve ostalo, ali kaže, mi ne apelujemo na stanovništvo, stedite, nemojte da perete automobili. Budite samo u svemu tome umereni. Ono što bih istakao kao jedan veliki problem, nažalost, u selu Mali Suhodol smo već otkrili, bukvalno da kažem, krađu vode. Nekoliko divljih priključaka. To su ljudi koji su bukvalno praznili rezervara ovog sela, zato smo imali tamo problema. Zato što ti ljudi ne plaćaju vodu i onda dan i noć teče voda i onda ostave svoje komšije, sugrađane bez vode. Mogu samo da najavim da ćemo imati rigorozne kontrole kada je u pitanju krađa vode, jer je to stvarno ponašanje u ovom trenutku neprihvatljivo. Kada se otkrije krađa vode u slučaju priznanja krivice, moguće je, kaže Nikolić, vansudsko poravnanje, u suprotnom sledi tužba. Ekipe vodovode i tokom leta su na terenu i menjaju vodovodnu mrežu i u gradu i u selima. Radovi ovih dana u naselju Gnjilan u 10. ulici. Ovde je stvarno bila velika improvizacija u vođenju vodovodne mreže, vratno su se ljudi nekada snalazili ko je kako stigao, loš materijal cevi, ali kada sad ovo uradim, nadam se da će imati potpuno sigurno vodosnabdevanje bez ikakvih problema. Negde oko 300 metara je dužina ove ulice. Radimo naravno ono što je već postala rutina, zamena vodovodne mreže, posle toga ide asfaltiranje i nadam se da će ljudi ovde biti zadovoljni, svi ovi koji ovde žive. Ulica se zove 10. Nama je 5. ili 6. po redu ove godine, znači radili smo najprije selo Suvodol, 1300 kaplara, Crni vrh, Grobljanska, sve su to ulice koje smo već uradili i koje verovatno možda će već asfaltirane ili će se veoma brzo asfaltirati. Do kraja godine i radovi i ulicama Ciklama i Karanfila, Zlatiborskoj, Dva sokaka u Sopotu i ulici Vojislava Vučkovića. Tokom leta se uočava i veći broj kvarova na mreži. Otklanjaju se po prioritetima u zavisnosti od intenziteta kvara. U kvaru su bila i 2 od 3 rovokopača koji su sada popravljani, kaže Nikolić. To će omogućiti da se sanacija radi na dnevnom nivou i da ne bude kvarova na čekanju.